Ej, ti si kreativna, znači dečko mi je rođen danas, molim da smisli nešto čisto da govorim s nogu rečenicu, dve, mislim ono, lako ćeš ti to, da. I ova moja mala, znači ima pismeni zadatak, aj molim te nešto, samo da dobije trojku, ništa više. I za CV mi treba, znači, samo rečenica, dve, da se izdvoji, molim te. A znate li vi da ta kreativnost zahteva posebne uslove za održavanje? Prvo, ona ne dolazi kad ti to poželiš, ne. Jedan te saleti dok si na toaletu, drugi put dok kuvaš ručak, a nekad dok si na poslu, dok nervozni šef viče na tebe. I u tom momentu imaš dve opcije. Da mahneš toj ideji kroz prozor svesna da se više nikada nećete sresti. Ili da odbaciš sve što se tada dešava i potrčiš pravo ka njoj u pokušaju da uhvatiš najcelovitiju formu nje pre nego što ona uradi ono što najbolje ume. Potpuno iščezne. Vidiš, da bi taj kreativac kome sve lako u životu dolazi zapravo mogao da stvara, on ne samo da ne sme da bude konstantno preopterećen raznim glupostima svakodnevice, nego zapravo mora da ima novca, vremena i mogućnosti da ponekad malo i živi. I tek onda, možda, ali samo možda, naiđe jedna dobra. A onda slede sati, dani, a ponekad i godine brušenja te ideje do savršenstva. Samo da bi tamo neka Milica došla i rekla: